Moćni rangeri. Cyber kapija se otvara. Cilj za 15 koraka. Wow. A? Ti nisi Betty? Nisam bio poslednji put kad sam proverio. Testiram tvoj novi uređaj za praćenje. Betty ima oznaku za praćenje. I kaže da je baš ovde. Ma daj, gde je moj sladoled? Dobro urađeno, brate. Našao si me. Zamrzavanje mozga. I gotovo. Fenomenalno. Lejte, gde ćeš? Pravim prototipe novih oružja. Unapredit ću ih sa životinskom DNK, tako da mislio sam da odem do šume i uzmem DNK nekih insekata. Čekaj. Druže, znaš pravilo. Ne smeš da izađeš iz baze bez pratnje. Previše si bitan. Treba mi taj DNK. Ako se nešto desi, mogu sam da se snađem. Zašto nas ne pustiš da pođemo sa tobom i pravimo ti društvo? U redu. Idemo. Hajde dalje! Nemamo vremena za gubljenje! Dakle, ovo je tvoja cyber kapija. Ova hrpa smeća će izvoviti Ivoxa iz cyber dimenzije. Zaista. Hoće! Ali potrebna mi je još jedna stvar. Kada se Ivox transportuje kroz portal cyber kapije, on mora da se ubaci u telo robota. Ja nemam dovoljno veština da napravim robota koji je dovoljno jak da podrži sve Ivoxove podatke. Šta? Ako ti ne znaš, ko zna? Ista osoba koja je napravila superkompjuter u kom je Ivox zarobljen. Ovo dete. Dečak genije dizajnira revolucionarne robote. Pa to je Nate. On je mali. Lako ćemo ga zarobiti. Dobro, i treba će nam još Morfexa za portal. U redu. Samo da izbavimo Ivoxa iz cyber dimenzije. To je duh. Stavit ćemo osmeh na lice gospodara Ivoxa. Samo budi miran. Hvala, druže. DNK bogomoljke je baš ono što mi treba. Sada, koji su još insekti ovde? Šta kažeš na pauka? Zlatkar je, ali... Ja volim skoro sva stvorenja, ali ne paukove. Hvala, Zoji. U redu. Da, nivo pređen. Hoćeš da probaš? Buba Balegar. Rangeri, uočen je Robotron kako krade Morfex u sektoru Lima 8-3. Razumem. Nate, kreni nazad u bazu. Nisam završio. Upravo sam našao ovog Balegara. Nate. Znam, takvo je pravilo. Dobro, ići ću. Hvala, Nate. Voleo bih da imam jednu osobu koja me ne bi tretirala kao malo dete. Zato sam uvijek želeo brata. DNK Balegara i DNK bogomoljke. Fenomenalno. Šta želite? Treba nam tvoj mozak, dečače. Ajde! Morfex, kao da uzimam slatkiš od bebe. Troništi, moj kanister je pun. Dajte mi još jedan. Oprezno si, svaka kap je bitna. Moramo da popunimo ovu veliku površinu. Idemo, drugari. O, vidi, rangeri, očistit ću ih sa lica zemlje. Moćni rangeri. Napred, moćni rangeri. Hajde! Idemo! Vreme za transformaciju. Povredi se zlo, otveri je to, za snagu i traje.
Nemojte da se stidite. Vreme je za transformaciju. Aktiviraj moći zveri! Ha! Oslobodi zver! Trolixi! Hajde da sklonimo ovu gomilu odavde. Pa, Rangeri! Jej, zaustavi taj kamion! O ne! Hej, brate, koji film hoćeš da vidiš? Nemam pojma. Ajde da bacamo novčiće. Imam samo ovu nalepnicu za praćenje. Zelena ili ljubičasta? Zelena. Betty, pazi! Naša nalepnica za praćenje! Moramo da je vratimo! Ko ste vi, budale? Pazite ovo! Pazi! Zverski blaster! Gde se taj Robotron odvezao? Ne znam, ali moramo da uzmemo taj Morphex. Hajde da se podelimo i da ga nađemo. U redu. Šta god želite od mene, nećete dobiti. O, kako si hrabar. Skrozel, ti si genije! Genije, kad ti kažem! Gde sam? Dobrodošao u tvoju novu laboratoriju! Wow, kakva je to stvar? Pa, dečača genije, ja sam Skrozel i koristio sam tvoj nervni stradaš da napravim svoje remek delo, Cyberkapiju! Šta želite od mene? Ti ćeš da nam napraviš veoma posebnog robota. Biće ti drago da čuješ da imamo sve što ti je potrebno. Jej, to je moja tehnologija iz mreže borbenih sila. Ukraden od strane moje malenkosti, memorijski diskovi, oružja, senzori. Ali ti moraš da ih sastaviš u robota. Baš kao što si uradio sa svojim bot zverima. Imaš pitanja? Taj portal i robot... Pokušavate da vratite Evoxa u našu dimenziju? Bingo! Nikada vam ne bih pomogao. E pa ovog puta hoćeš. Inače... Razmisli, Nate. Možeš da se izbaviš iz ovoga. U redu. Znam šta treba da uradim. Molim vas, nemojte da me povredite. Molim vas. Rekla sam vam da je patetičan. Na posao. Nema ni traga od tog robota u centru grada u sektoru Delta 77. I ništa vidljivo u sektoru Tango 25. Sektor Eho 84 nema ništa. Pokušaj na njegov telefon opet. Da li ste našli tog Robotrona? Niko od nas nije ništa pronašao. Razumela. Ali sada imamo drugi problem. Nate se nije vratio u bazu. I njegovi komunikatori su isključeni. Ostavili smo ga samog u šumi. Možda je u nevolji. Moramo da ga spasimo. Sačekajte. Nate je sposoban mladi čovek. Ne otpisujte ga još. Ali on nije borac, komandante. Ne može da se brani. Komandante, imamo loše vesti. Znate taj kamion koji je pobegao sa Morphexom? Pa videli smo ga i naša oznaka za praćenje je... Pala je na zadnji deo kamiona. Žao nam je. Čekajte. Ako je vaš tragač na kamionu, znači da ako nađemo kamion, gotovo sigurno ćemo naći i Nate-a. O, da! Dobar zaključak. Imao sam sreće. To je u neiskorišćenom skladištu u sektoru Kilo 1-8. Odlično urađeno, Bene i Betty. Dovedite ga zdravog i čitavog. Ajde.
Dobro urađeno. Ovo bi trebalo da bude više nego dovoljno. Hej ti! Jel taj robot gotov? Da, jeste. Troniksi, dođite ovde. Stavite robota na mesto. Pažljivo, to je visoka tehnologija. Pogledao sam kroz polomljen prozor. Nate je unutra sa Blazeom i Roxy. Izgleda dobro, ali prave neku vrstu mašine. Hajde, moramo da uđemo unutra. Evox se vraća na ovaj svet da vlada njime. Vi, Rangeri, ga ne možete zaustaviti. Evox? To nije dobro. A sada bit ćete usisani kao prašina. Ne, ako mi tebe prvi usisamo. Aktiviraj moći Zeri! Transportuj Zersku i stavlju! Hvala! Jesi dobro? Da, ali moramo da dođemo do Nate brzo. Moramo da prođemo pored ovog groba. Vreme je da se otkloni prljavština. Jedina prljavština ovde si ti! Budite mirni! Obrisat ću pod vama! Da, baš tu! Ispod nervnog ispravljaka! Moj plan se konačno realizuje! Vreme je da prisustvujemo stvaranju istorije! Radi! Najzad mogu da napustim svoj cyber zatvor i preuzmem kontrolu nad ovim moćnim telom. Uskoro će moći mreže transformišućih sila biti moje. Ne, prekinite ovo. Uništio je naš plan! Neka ga neko uhvati! Ne! Moja cyber kapija! Stani! Što on to radi? Nate, moramo da uđemo unutra. Zoli, pati! Ne! Fenomenalno! DNK bukovaljke je uspeo! Ja sam Ranger! Izigrao nas je. Platit ćeš što si uprskao naš plan, dečače! Hajde! Ha? Wow! Nema šanse! Ti si se upravo transformisao! O, to se znači desilo! Fantastično! Ja sam neverovatan! Još 2 Rangera? Ha, nema veze, uništit ćemo vas oboje! Ha! Nema šanse! Oni nama dvojici nisu dorasli! Ovaj ceo dogovor pada u vodu! Ovo mora da pomogne. Transportuj Striker Morfera. Tvoj je. Sjajan! Sviđa mi se! Oboje idete dole! Greška! Idemo!
talentom. Dobro urađeno. Izgleda. Doviđenja, gubitnici. Moramo da dođemo do Neita. Potpuno ste počišćeni, rangeri. Spremite se da budete uništeni. Spremite se da budete uništeni. Ovaj haos će biti najbolji test za naše rangerske moći. Šta je ovo? Šta? Ko ste vi? Ja sam Nate. Nate? I ovo je... Nije baš pravi trenutak za upoznavanje, hajde! Objasnit ću kasnije. Ne, vi ćete oribani. Ti rangeri će platiti. Skrozom. Pošalji Gigatrona da ih slomi pre nego što nas gospodar Ivo sve uništi. Vas dvoje ste rekli da je taj dečak naučnik potpuni Slavić. I sada popravljam vaš nered. Ponovo! Transformišem Gamma model u Usisodrona. Razumem, komandante. Nate, Gigadron je u gradu. Vi idite, ljudi, mi ćemo da se pobrinemo za ovo. U redu. I uzmi ovo. Ja. Koji je vaš status, narode? Na poziciji. Na poziciji. Svi sistemi aktivirani. Imam Gigadrona na vidiku. Usisavam Morfex direktno iz kule. Treba će mi pojačanje. Skoro sam tamo, Devone. Odmah iza tebe. Ima isto oružje kao taj Robotron. Gubimo snagu. Usisava naše Morfex gorivo. Nevolje. Ne zadugo. Brza paljba. Hvala što si me spasila. Nadam se da je i Nate dobro. I dolazi. Tronikci! Tako ih je mnogo. Ništa s tim ne mogu da se izborim. Hej, Smash, gorila mod. Ciljaj samo na tog Gigadrona. Raketna oluja. Njegovi usisivači su blokirani. Lepo! Zverski X Megazorde, spoj se! Zverski X Megazord oslobođen! Tačno tako. Napajam Zverski X mač. Punim glavna oružja. Transportujem Gorila Zverski Blaster! Zverski X Hiper udar! Virus otklonjen. Zakucan sam za zemlju. Transportuj napadački Morfer. Dokrećimo ga. Napadački Morfer napunjen. Izvini. Platit ćete za ovo. Napadački Zverski Blaster. Pravo metu. Fenomenalno. Pa, to je dobra priča. Zvuči kao da ste se dobro snašli. Javit ću generalu. I drago mi je što smo se upoznali. Njemu treba ime. Da, šta kažete na gospodin fantastični super zgodni jak kao čelik? Možda čelični samo. Sviđa mi se, pametan si. Čelični. Da.
Savršeno ti odgovara. Pa, znamo da si ti planirao da postaneš ranger, ali kako se on transformisao? Da, kako robot može to da uradi? Pa, bilo je lako za mene, pošto sam imao DNK insekta. Razmišljao sam i o transformaciji čeličnog, pa sam uradio neke testove. Pustit ću te da im kažeš dobar deo. Pa... Stvar je u tome da sam ja čovek. Izvini? Upravo je, na neki način. Ispostavilo se da je Morfex povezao njegove sisteme na DNK Balegara i na moj DNK. Da, čineći me savršenim rangerom. Vi rangeri ste mi uvek bili kao porodica. Ali sada ću konačno imati svog pravog brata. Pa vi, braćo, ste bili neverovatni danas. Mislim da ti dugujemo izvinjenje. Mislili smo da nećeš moći sam da se izboriš. Ali naučili smo istu lekciju kao i Roxy i Blaze. Da se ne treba kačiti sa Nateom. Dobrodošli u tim rangera. Obojica. Hvala, Devane. Ovo bi moglo da ide u dva pravca. Velika eksplozija ili... Da! Dakle, da li može biti popravljeno? Verujem da može, gospodaru Ivoxe. Bolje bi bilo da je tako, ili inače... Moramo da vratimo vaše robotsko telo. To nije problem. Pobrinite se to odmah. Uskoro će Srebrni Ranger biti vaš.